Jel da? Da, da. Bekjali. A Goran Vesić učestvo u... U stvaranju kluba. On je u stvari sa Lukićem zajedno stvorio ovaj klub. On ga je doveo u Beograd. Pa znam da znate da smo počeli emisiju. Evo, gledaju nas naši gledalci. Ne znam da ste vi postali svesni toga. Mi smo već sada ušli u neke domove i širom sveta se ovo gleda. Sve vas pozdravljam iz Beograda. Puno pozdrav iz Beograda. Danas imam posebno zadovoljstvo, ali zaista iskreno to pričam, da evo, ugostim ovako skromno čaša vode i malo kafice. Ali nije loša kafa, verujte mi, ovako. Izveštili smo se o tome. Da pozdravim, evo, članove ženskog fudbalskog kluba Crvena zvezda. Pre svega, Milicu Mijatović. Mijatović, kako se kaže? Mijatović. Mijatović. A što sam ja Mijatović? A to nije isto, jel da? Ne. Jedni su odavde, drugi su da... Jedni su iz Crne Gore, a drugi su iz Srbije. Vi mislite da na mušku, da peću. Ja mislim, ne. Pa samo po prezimenu na fudbal, pa onda ima neki zajednički imenitelj. I gospodin Sveta Mirković, gospodine Sveta Mirkoviću, dobar dan, dobrodošli u ovaj program. Hvala što ste ovu divnu devojku poveli sa vama i što smo sad svi tu. I sad shvatate da će tu biti reči, naravno, o ženskom sportu, o sportu kojim se malo ređe ide kad su žene u pitanju, mislim, ženski fudbal, je tako, Milice? Tako je. I ajde ovako, na samom početku, da najavimo ono što bi možda bilo interesantno da nekako uvedemo u priču i neke aktere. Mi smo s početka ovako malo pričali o tome ko je sve uzeo učešće kada je ženski fudbal prvenstveno u fudbalskom klubu Crvena zvezda u pitanju, pa smo došli do imena gradskog menadžera Gorana Vesića. Koliko je on u to vreme? Pokušat ćemo da dobijemo Gorana Vesića ako budemo uspjeli da nam se javi, makar telefonom. Ali setite se tih nekih trenutaka u snimanju. Pa da, pred svega dobar dan gledalcima. Drago mi je što sam danas sa vama, što smo danas sa vama. Jeste. Inače, LASK Crvena zvezda je formiran 27. januara 2003. godine u Lazarevcu. U njegovom osnivanju je učestvovao Darko Stojanović, koji je tad bio i trener iz Sadije i osnivač zajedno sa grupom entuzijasta. Taj klub je u Lazarevcu pokazao izvanredne rezultate, došao je do Super lige. 2011. godine prepoznat je u sportskim krugovima kao takav. S obzirom na preporuku UEFA i FIFA, pred svega UEFA, da svaki klub koji želi da se takmiči u Evropi treba da ima žensku selekciju u svom sastavu. Nažalost, to još nije stupilo na snagu, na našu žalost. Još uvijek nije, a čekamo, baš čekamo, zato što bi to puno popravilo naš status. U toj situaciji tadašnji predsjednik Crvene zvezde Lukić i Goran Vesić, pre svega Goran Vesić, je učestvovao u dovođenju LASK-a Crvene zvezde u Crvenu zvezdu. To je bilo 2011. godine. Tadašnji LASK je u stvari postao LASK Crvena zvezda. Znači, bio je LASK do 2011. Tako je. Znači, formiran je kao LASK. Dolaskom u Beograd postao je LASK Crvena zvezda. I onda kreće to naše bitisanje u našem najvećem sportskom društvu Crvenoj zvezdi. U početku je to bilo izuzetno korektno, fudbalski klub Crvena zvezda i... Izvinjam se, šta to znači u početku, a posle? Pa reći ću vam, u početku je to bilo sve onako kako smo se dogovorili, a dogovorili smo se da će Crvena zvezda pružiti svu materijalnu i logističku pomoć ženskom klubu i zaista je to bilo perfektno. Moram da pohvalim i mog velikog prijatelja Lukića i Gorana Vesića, koji su nam zaista mnogo pomogli u trenutku. Goran Vesić je, ajde da kažem, učestvovao u formiranju kluba, u rađanju kluba. Da nije bilo njega, sigurno nikad ne bi ni bilo. Tako da mi dugujemo zahvalnosti njemu i Lukiću što uopšte postojimo kao Crvena zvezda. Međutim, kasnije, kako je vreme odmicalo... Imamo nekog... A ovaj telefon? Neki telefon zvoni na stolu. Aha, taj telefon ćemo da isključimo. Ja se izvinjam, tehničke neke probleme koje ćemo rešiti vrlo brzo. Nastavite samo. U početku, znači, kada smo došli u Crvenu zvezdu, to je bilo sve prema dogovoru, pošto su oni imali neke određene obaveze i to je ispunjavano. Međutim, kako je vreme prolazilo, svesni sami da i Crvena zvezda zaista ima problema, ta pomoć se smanjivala sve više i više. Sad je ona minimalna sa tom pomoći koju mi imamo zvezde. Pare nemate to. Sigurno ne bi mogli da bitišemo. Međutim, ja sam zahvalan
fudbalski klub što nam pomaže i ovoliko, jer jednostavno mi smo svesni situacije, mi smo svesni toga da nemaju ni oni i njima hvala što nam pomaže ovoliko. Generalno, ako bi bilo to, ta pomoć od noćnog kluba mi bi se davno gasili. Međutim, jednostavno, svesni toga, zadnje 3-4 godine mi smo zasukali rukave, jednostavno, tu su entuzijasti, tu su privrednici, tu su volonteri. Ono što je interesantno, što je verovato jedinstveno, mi smo možda jedini klub u Superligi koga nije pomogao ni jedna društvena zajednica. Znači, ni ministarstvo, ni grad, niko, nijedan jedini dinar, a mi smo superligaši i borimo se za prvo mesto. E, dobro, sada ćemo da se posvetimo onome što se u ovom trenutku bavi gradski menadžer Goran Vesić. I za to vreme ćemo posle da se dogovorimo, da poisključujemo ove telefone. Čuli smo od ovog naše kolege Žive da je nešto zvonilo, pa ćete isključiti samo. Ja sam stavio isto to nešto na ugašeno. Gradski menadžer Goran Vesić posetio je stanare zgrade u bulevaru Despota Stefana 68B, koja je proglašena za najlepše uređen ulaz u Beogradu. E sad da vidimo šta to sve znači i da vidimo kako je to izgledalo. Dakle, da krenemo eto lagano upravo sa gospodinom Goranom Vesićem. Pokušat ćemo da dobijemo Gorana Vesića, gradskog menadžera, nešto kasnije ili kad bude to moglo i kad bude bilo moguće, da se uključi ovaj program makar telefonom, pa da se čujete ovako. Posle koliko? Kad ste se posle put videli? Pa videli smo se pre 2 meseca. E, tako. Dobro, sad pogledamo prvo izveštaj. Stanari zgrade u bulevaru Despota Stefana 68 sami su se organizovali i obnovili liftove, video nadzor, uredili su zajedničke prostorije, hodnike i ulaz, a u zgradi postoji čak i biblioteka. Ovo samo govori o tome koliko se sve može kad postoji dobra volja ljudi, kad se ljudi sami organizuju, i to samo govori o tome koliko je važno da ljudi žele da njihova zgrada izgleda bolje. Vesić je rekao da je grad Beograd inicirao donošenje zakona o stanovanju kako bi se uveo red u održavanje stambenih zgrada, što većina građana i želi. Prema njegovim rečima, zakon neće doneti nove troškove stanarima zgrada. Sada se uvode upravnici zgrada, to su sad dosadašnji predsednici Skupštine stanara, tako da će gospođa postati upravnik zgrade, ali one Skupštine stanara koji se ne organizuju, stambene zajednice, dobijaće privremenog prinudnog upravnika koji postavlja lokalna samouprava, koji će donositi sve odluke o održavanju stambene zgrade u njihovo ime, naravno samo dotle dok se oni ne organizuju. Predsednica Skupštine stanara Biljana Vukosavljević kazala je da su stanari pokrenuli inicijativu da se lokali koji su van funkcije srede i prilagode nameni i izrazila zahvalnost gradskom menadžeru što se odazvao samo 3 dana nakon upućenog poziva. Pokrenuli smo inicijativu da se taj prostor sredi i prilagodi nameni koju bi bilo moguće koristiti za penzionere, za decu, jer ovaj prostor više nije funkcionalan za neki ozbiljan biznis. Predsednica Skupštine stanara istakla je da je ponosna na komšije koji su složni, iako ih ima 500 u 156 stanova. Edo, videli smo gospodin gradski menadžer Goran Vesić u akciji i evo, ovo je jedan primjer kako se on angažuje, kad se angažuje, a stalno je angažovan i zato eto, sve pohvalno u tom smislu. Da se vratimo mi, gde smo stali? Upravo to, inicirana je priča, ljudi koji su poprilično zalegli, ima još tu poznatih ljudi koji su u ovoj priči i hoćete odmah da ih pomenete. Ali ajde da samo ova devojka ovde, nismo dovoljili da bude publika i čija vidjeli se nego one akte. Da ne bude i kebana samo. Kada je ženski fudbalski klub Crvena zvezda, jeste vi samo i kebana ili šta radite vi tamo? Ne, ja sam kapiten. Sad se pozdravim s kapitenkom. Kapitenka ili kako kažete? Pa kapiten, igrač. Sve je moderno, sve je ono doktorica, advokatkinja, farmaceutkinja, jeste vi futbalerkinja? Ja bih ipak futbaler i doktorka. Pa može bude i devojka. E tako? Da. Dobro. Slažem se. E sad malo da napravimo to ono tačka zapeta nastavljamo. Lepo pričate i sve ćemo da dotaknemo. Potrudit ćemo se ovih sat vremena sve da dotaknemo sve neke aspekte koji su važni i da zamolimo da oni koji mogu da pomognu, da pomognu, ali to na kraju. Zato pazljivo slušajte sada. Devojke se bave negde na selu, dan danas vole da heklaju, da štrikaju, vezu. Duše to je manje i manje. Tako ima na selu. Neka, pa dobro i ovde. Tako nekako zamišljamo, kada neko kaže devojka, ti mi se zamisliš onako na smirna, fina i nešto tu čačka. Sada smirna firma, firma, smirna, fina i čačka, ali mobilni, tako, to isto može. A vi ste se odlučili za sport i kako to, baš ovaj sport?
to me svi pitaju. Ja sam, sada oni koji svi pitaju, ja sam isto jedan od njih. Jako često pitaju, da. A zato nije interesantno pitanje? Pa jeste i meni interesantno. Ajte, kažete. Ja sad ne bih mogla da vam objasnim kako sam se odlučila za fudbal. Kako to je moguće? Pa nešto niste u kidnapovani, podvedeni, baš... Ne. Znam samo da, od kako znam za sebe, od malih nogu uvek sam se nešto igrala sa loptom, žonglirala, branila. Sa dečacima? Da, sa dečacima. Onda se to nastavilo u školi, onda se otvorio Lask u Lazarevcu, tamo sam počela trenirati. Uz Lazarevcu, ja? Da. Jeste iz Lazarevcu? Da. 4 godine sam tamo živao, najlepši deo detinjstva sam provao u Lazarevcu, da znate. Jeste i vi iz Lazarevcu? I danas sam nostalgijom, molim? Jeste i vi iz Lazarevcu? Ne, ja nisam, kako su roditelji išli, ali to je druga jedna priča, onda smo mi za njima, oni su bili prosvetni radnici, u to vreme kažu ti tamo ideš kao vojska i tamo službuješ neko vreme, a ja onda deca sa kopačići za njima. Da, naravno. Ali kažem, imali smo parkić ispred zgrade i u tom parkiću, i u to srećno vreme, i vama kažem, vi to složit ćete se, bilo je nenade, vraćaj se kući, dolazi ti otac posla, prebit ćete 4 sata si napolju. Sad otprilike dobro to. Neki mali nešo, marš napolje iz kuće, ostavi taj računar, idi malo bre, trči sa decom napolje, je tačno? Da, svi istraju decu. E, tako je bilo. Baš tako. Jeste vi tako slično prošli, da tako kažem? Da, jes. Ali od tog igranja u parkiću, mi smo tamo imali tamo gde je centar baš iznad i gore brdo visi, tako da. Dakle, od tog igranja sa dečacima i žongliranja i pimplovanja i već ne znam čega. Pimplovanja, da. Su vas puštili da igrate sa njima, da se podelite na 2 golića pa da... Da, jesu. Nije bilo sramota kad provodite neku loptu kroz noge pa da... Pa verovatno jeste. Verovatno jeste, da. Je da? Da. A ne postoji, evo, pitanje za vas, ne postoji mešani? Postoji. Žensko-muški futbolski. Ne, postoji mini-maxi liga, da. Mini-maxi liga i tu se... Smešao i sastavu. Da, takmiče se devojčice i... U sredinama nema dovoljno devojčice, onda se takmiče zajedno ženski. Znači, devojčice igraju sa muškarcem zajedno, onda gde nema mogućnosti u nekim manjim sredinama da se devojke razvijaju. Je tako? Apsolutno. Ja sam se postavio pitanje kao šalu, a ispade da je ozbiljna varijanta. I sad me zanima trenutak odluke, je li ovo sad profesionalno bavljenje sportom ili nije? Jeste, da. Što se mene tiče, jeste. Jeste, jel? Da. Kakve su tu perspektive? Ajmo sada, Crvena zvezda, to je veliko ime. Da. Ja sam do leta prošle godine igrala u Kazahstanu za šampiona Kazahstana. Tamo sam provjela 3 godine, onda sam se po pozivu trenera i uprave odlučila da se vratim ovdje. Interesantno, ozbiljno interesantno. I te utakmice su posvećene tamo, jel? U Kazahstanu? Jesu, da. Mi smo tamo igrali i Ligu šampiona. Lepo. Čini mi se da imamo nekog pored telefona, ako sam dobro čuo koleginicu Ivanu. Halo? Halo, dobar dan, pozdravljam sportiste i pozdravljam Nešu. Hvala. To je najbolje. Uvek je dobro kad imamo mlade uključene u sport, da nisu na ulici, uvek je bolje da igraju nego da ne uče i da lenčare i da se drogiraju. A što se tiče gospodina Vesića, on je uvek pomagao dobrotvorne akcije i uvek je pomagao sportiste i sportaše. Ja se sećam kad je on bio na sličnoj funkciji, kad je bila demokratska vlast, on je istu funkciju vršio, isto tako. Pa kad je bio Vukovac, isto tako, on je isto to radio. Tako da on je naučio te dobre stvari da radi, tako da ga ovom prilikom pozdravljam. Hvala puno što ste se javili. Hvala puno na uključenju. Je li vam prije ovakve pohvale, jel da? Pa, apsolutno, kako da ne. To je u stvari naš cilj, da tu mlađu žensku populaciju slonimo sa ulice, da ih uputimo ka terenu. Mislim da je to misija svi u nas, ne samo nas i sudaci kluba. Dobro, ali sve to. Evo, pričamo sada o statusu ženskog sporta. Dobro, to generalno nije tako loše. Međutim, kada je fudbalski klub u pitanju, odnosno kada je fudbal, ženski fudbal u pitanju, pa ne znam baš koliko su ljudi upućeni, ne znam baš koliko je to zaživelo kod nas, ne znam baš koliko se publike skuplja kada su utakmice u pitanju. Kako vi vidite to i šta možemo da učinimo? Svi zajedno, evo, i mi i vi. Mi činimo sve što možemo. A to je šta? A konkretno šta? Mi činimo sve što možemo, jer da nije nas iz uprave, da nije nas entuzijasta, trenera i svi oni koji su u ekipi
trener, doktor, svi su oni volonteri, svi oni rade bez dinara. A mi koji smo upravi, mi smo ti entuzijasti koji vadimo par iz džepa, znači vadimo par iz džepa, molimo druge, pričamo da nam pomognu i tako se taj fudbal održava. Međutim, kad sam rekao sad ste vi na redu, mislio sam da mi imamo strašnu medijsku blokadu, ne mi kao Zvezda, nego ženski fudbalski klub. Ženski fudbal. I ja se trudim gde god da idem, ne samo da pričam o Zvezdi, nego da pričam i o ženskom fudbalu. Ali Zvezda je brend, znate, i onda Zvezda kao Zvezda treba da bude motor, pokretač, bez obzira koliko ja poštujem Mašinac, Spartak, Vojvodinu, ali Zvezda je Zvezda. Prava je šteta što Partizan nema ženski fudbalski klub. Još uvek. Znate, vrlo jedna interesantna stvar. U poseti ministarstvu za sport kod gospodina Peruničića, koji je inače Partizanovac, mi spiši isto tamo da molimo za neku pomoć, još uvijek je čekamo, nadam se da će nam pomoći neko. Mi smo čak ponudili da mi pomognemo oko osnivanja ženskog fudbalskog kluba Partizan. Ne bi li to učinilo i popularnijim, interesantnijim? Jer šta znači ako Beograd ima samo Zvezda koja je brend? Ali Zvezda i Partizan, pa derbi, pa onda bi tako zainteresovali. Evo, mi ćemo vam pomoći. I mislim da se vi slažete da to je interesantna priča, da nikad ni u onom sportu nije takvu uslugu nudio. Ali mi to nudimo samo da bi se taj ženski fudbal pokrenuo. A to što smo mi u medijskoj blokadi, iskreno ne vidim nijedan racionalan razlog. Zaista ne vidim. Gostujući po televizijama, pričajući, dođem u situaciju da ljudi čak i ne znaju da to postoji. Ali ako se o nečem ne piše, ne govori, to i ne postoji. A onda kako je nama kad mi odemo u neku firmu i kažemo ajde molim vas i vi imate proizvod, da stavimo taj proizvod na dres devojaka, eto, bit će to obostrana korist, kod nas je sve čisto, čim nema para, znači nema tu nekih drugih stvari. A onda oni nama kažu, pa zar vi postojite, zar postoji ženski fudbal? E, a kada bi se pisalo, a piše se o elitima, s kim je ko spavao, da ne pričam neke gluposti dalje, a zašto se ne priča, Milica, pa puno mi Milica imamo. Ali Milica je možda primjer, devojka završila fakultet, jedna od najboljih igračica u Srbiji, kapiten, igrala Ligu šampiona. Pa zar, ali imamo mi još Milica, nisam ona, a zar ne bi trebalo te mlade damice, mlade devojčice da se ugledaju na Milicu? Naravno. Milica, koji ste fakultet završila? Ekonomiju na Alfa Beka univerzitetu. Stvarno? Stigli ste sve to? Da. Svaka vama čast, ozbiljno vam kažem. Hvala. Jeste pravi primjer, upravo ste. Pa zato i sad. Stvarno ste, zato je i... stvarno ste upravo. Ali to je ono što treba da bude. Znači nisu, možda je sad ovo smešno, ću da kažem, pritom Milica izgleda mnogo fino, znači nije onako mišićava, kao što imaju ljudi predrasude, pa gde ću dete u taj ženski fudbal, bit će onako grube, jake, ne. Milica može znači, da pisati, to je drugi Milica. Nemaju, drugim pojma nemaju. Da. Pojma nemaju. Taj ženski sport, odnosno ženski fudbal je u strašno velikom usponu. Samo što to se ne piše. FIFA ima 45 miliona registrovanih igračica. Švedska, odnosno Norveška, 350.000, a mi 3.000. U Americi je to sport broj 1, mnogo jači od muškog fudbala. A kod nas, eto, mi se borimo, ali kako? A evo, nemojte reći da nije ženski sport zastupljen u novinama. Voznijacki skroz gola, evo te, jel nije, eto, šta sad? Mi te da vas demantuje štampa. Posvećena priča kom sportu. A te, nisam mi vidio da je gola baš skroz. Posvećemo to, no dobro. Mrka Jana u tajkuna od 450.000 evra, starce, nažalost, zaklali pa bacili u septičku jamu. Pa onda, net patrola otkriva pedofile i tako dalje. To su naslovi koji plene našu pažnju, jer su na naslovnim stranama i deca ovo gledaju kad prolaze recimo u školu ili se šetaju s roditeljima na kiosku, jer tako ovo je izloženo. Nije kupio, ne kupio, ne možeš detetu stalno držiš ovako ruku. Kad idemo kroz grad i ovaj ovako držiš. Pa ne možeš, znači ima tu i bilborda i svega i svačega, ovo pleni pažnju. Pa kaže, Alal Vera u Evertonu igra seksi futbal. Evo vam, eto, gledajte kako se, evo, sve to molim vas, pročitajte vi ovo. Pa nisam stigao da pročitam. Možemo li jedan Zoom plus ako nije problem, da vidimo. Pa nisam stigao da pročitam. Da vi meni kažete kako se ne posvećuje pažnja ženskom futbalu. Pa nemojte više to, pa nemojte, molim vas. Jel vidite ovaj naslov?
Znači, vi ste mene demantovali. Ja sam, nisam ja, novine kažu, vi kažete ne piše, medijska blokada. Ma kakva blokada, evo žena gola, mislim žena... Samo što nije gola. Naravno da se mi malo šalimo, ali ovo su one opore šale koje ostaju traga. Šale nikad nije na previše. Trag u ustima, orak u ukus. Tako je. Ali ima je primjera nekih, ja sad moram... Ajde nešto pozitivno. Ali ja moram da kažem, evo vidite, ima pozitivnih primjera. Recimo, ja moram da istaknem, recimo, u stvari dva čoveka. Jednog privrednika, jednog predsjednika opštine, zahvaljujući kojima mi bukvalno se nismo gasili. Jesmem da pogađam? Mada, bio je tu gospodin nekoliko puta. Čovjek donator, čovjek koji pomaže, čovjek čak nije iz Beograda, nego tu je blizu, a vi se zreste. To je Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, znači veliki zvezdaš, veliki čovjek i ja mu se stvarno zahvaljujem od sveg srca. Čovjek koji je uvek spreman da pomogne, ali uvek spreman da pomogne, da se žrtvuje. Kada je bilo najteže, ja odem i kažem, Đorđe, hoćemo da se ugasimo, on kaže ne, sam. Inače, Đorđe je član našeg upravnog odbora. Zaista, ja se divim tom čovjeku koliko ima energije da stigne i koliko učestvuje se u celoj toj priči. Zaista mu se zahvaljujemo sveg srca. To znaju i u Zvezdi, to znaju i naše devojke. I kad se pomene ime Đorđe, ona znaju odmah da je to Đorđe Radinović iz Stare Pazove. Međutim, postoji još jedan čovjek koji ništa manje ne učestvuje, možda i više finansijski, to je Dejan Dimitrijević iz Lazarevca, čovjek koji nam već dve pune godine pomaža, pritom, koliko je to interesantno da čovjek uopšte nije nijednog trenutka postavio uslov, kaže ja hoću da pomognem, ali da me vi na neki način reklamirate, ne. On je prepoznao da, pošto on ima žensko dete, doduše ne igra fudbal, a on je prepoznao da je to dobro, da to treba ulagati, nisu to neka velika ulaganja. Ali čovjek konstantno nam pomaže i pritom, nijednu trenutku nije rekao, vi morate zna da to ne možemo se vrati, da to nije ta priča koju neki drugi guraju. I ja isto mogu da kažem da sam, prosto sam srećan što postoje takvi ljudi kao što je Dejan Dimitrijević i Đorđe Radinović. Ivana Jordan, Ivan Bekjarev. Što se tiče, mi smo napravili pre do dve godine takav odnos snaga u klubu da tu budu umetnici, privrednici i, ajde, ne možemo i bez političara, da to bude neka, i sad neki manje, neki više. Znači, u skupštini klube su ne samo predsjednike skupštine Ivan Bekjarev, koji nam zaista puno pomaže. Ivan koliko stiže, on je, kako kažu svi, zvezdaš broj jedan. On je ovisnik o Crvenoj zvezdi. On je zaista stvarno svakom u čast. Međutim, jednostavno on ne stiže, ali koliko god da stiže uvek me zove, pita kako, gde treba, idemo zajedno, borimo se. Ivana Jordan je isto u skupštini, žena koju devojke obožavaju, umetnica koja nam uvek, znači na svaki poziv naš da dođe, da se dozove, da nam pomoge. Odaziva se. Apsolutno. I mnogo nam pomaže. Onda, ali pored njih dvoje, tu su duše malo manje, uzimaju učešće, tu su Milan Kalinić, tu je Jugrad Ivojević, tu je Jovan Radvanović, znači još plejada nekih ljudi koji su tu, ali verovatno tih obaveza i ne stižu baš toliko da pomogu koliko bi možda mogli. Ajmo da gledamo malo, to su trenuci kada je osnovan praktično fudbalski klub, ženski fudbalski klub, ŽFK Crvena zvezda. I dogodio se jedan meč, ajmo sada, to je broj jedan, malo pokrivalica, pa tog našeg reportera koji će se čuti, možete malo da stišate, a mi ćemo odavde iz studija, tako sve to malo da komentarišemo. Dakle, ženski fudbalski klub Crvena zvezda odigrao, je to bio prijateljski, pa jeste? Ne, to je bio prvenstveno. Prvenstvena utakmica protiv Mačve. Odmah ćemo reći, vidite kako to izgleda. Dakle, izgleda kao svaka Liga šampiona, sve po protokolu. Tamara Pavlović je bila sudija tog meča i to mi je ovako dosta simpatično. I evo izlaze na teren. Milica tad nije bila, jel? Ne. Ali jeste gledali ove slike? Da. Jeste? Da, ovo smo utakmicu. 14-0 se završila ova utakmica za Crvenu zvezdu. U tom trenutku smo mi bili mnogo jači od Mačve. Borili smo se za prvo mesto u toj godini. Međutim, desilo se nešto zbog čega nismo bili prvaci, nešto što je van terena za zelenim stolom. Šta se desilo, sve to? Pa jednostavno, kada smo već bili na Pragu, znači bili smo prvi, imali smo Dream Team, naš suparnik Spartak iz Subotice, verovatno pod pokroviteljstvom
vrha Fudbalskog saveza Srbije, ne bih o imenima, je uložio na žalbu na našu registraciju u... Nešto formalno pravno. Da, formalno pravno. I zamislite šta se desilo, katastrofa. Da, oni su te godine na pritisak vrha Fudbalskog saveza Srbije, već ne znam, u stvari znam koga. Gledamo mi golove, 14 ih ima, samo vi pričajte. Šta se dešava? Oni su tad rekli da se mi nismo dobro preregistrovali, neka formalno pravna začkoljica i dan danas mislim da je to u redu. Te godine su nama oduzeli 9 bodova, a našeg trenera Darka Stojanića, koji je bio predsednik skupštine, ni krivo ni dužno kažnjen je sa godinu dana antera. To je nonsens. Ovo je povede, kažete. Zaista, tu smo doživjeli veliki debakl posle te odluke Fudbalskog saveza Srbije. To je strašno desilo. To je najveća glupost, ja ću od slobodno, najveća glupost, neviđena glupost Fudbalskog saveza Srbije. Naravno, nismo hteli da se žalimo. Advokati su nam rekli da imamo pravo da ih tužimo i redovnom sudu. Zamislite da kazni se neko ko je podneo molbu, a ne kazni se neko ko je doneo tu odluku. A sve zato što strah iz ženskog fudbalskog kluba Spartak da ćemo mi biti prvaci, a i bili bi prvaci. Igrali bismo Ligu šampiona. Igrali bismo Ligu šampiona. Ljudi, gledajte sad ove, molim vas, ovo nisu muškarci, su devojke, i to lepe, slatke, mlade devojke koje... Koje sam ja pričao, evo. Evo, gledamo ih sada, gledamo ih na delu. Dakle, ovde nema šale, da ne kažem onako drugačije, ovde je na delu jedno umeće fudbalsko i evo, gledajte ovo. Pa pogledajte ovo. I opa, dakle, ovde nema propuštenih šansi. Dakle, ovde vi, za razliku od nekih naših i vaših kolega, kad se nađete u šansi, evo gledamo odbitak, ali tu se nađe neko ko je tu u pravom trenutku na pravom mjestu, tako kao što sad vi u pravom trenutku na pravom mjestu, ali ne na terenu, nego na televiziji. Ovo, kao što vidite, Arena Sport, ali ne ljute se, valjda, kolege iz te redakcije, to skinu sa YouTube-a. Ne. To se neće biti problema, ovo, naravno, da smo, da onaj materijal koji sam našao, tako je. Mi to koristimo im isto, nije to što smo. Tako da, evo, vidite, to što piše, to je, oni su, i svaka pohvala i tome, oni su prisustvili toj utakmici, snimili, jednostavno. Nešto što da nisu oni uradili, mi ne bi sad mogli da imamo. Pa kad bi se prenosile utakmice te derbe, da bi verovatno kad bi bio tu direktan prenosili bar snimak. Ajmo sad oko tog Partizana. Šta koči taj, jel oni konačno, jel to u formi sada preporuke, saveta ili već ucene, ili naređenja? Nažalost, još uvijek nije naređenje, to je preporuka. Mislim da je to prolongirano za 2018. godinu, da treba svaki tim, klub koji želi da se takmiči u Evropi, da ima žensku selekciju, ali još uvijek to nije uslovljavanje, već preporuka. Kada bude uslovljavanje, sve će to biti drugačije. A tačno, kada bude po ušima, ako Partizan nema ženski fudbalski klub, pa ne možeš se takmičiš jednostavno, tako bi bilo, jel? Ali Crvena zvezda, ne zato što su mi zvezde... Na evropskoj sceni ne bi mogla da se... Ne zato što su mi zvezde, zvezda može se pohvali, mi imamo ženski fudbalski klub, vi nemate. I to onda će da se nešto, jel da... Kako da ne, pa kako da ne. Sujete, jel? Pa kako da ne, to će da bude derbi, to će da se priča, se piše, ovako, nije to to. Mi ja uživam ovim kadrovima, imamo čak ovde, ja ne znam, skoro 12-13 minuta, ovoga podelili smo na dva dela, pa ćemo da gledamo, evo, gledamo kako to ide, dakle... Fantazija, lepršavo, malo ima tu jedna upravo doza te ženstvenosti koja je ovako nevrovatna, ali ide, paš. Na terenu nešto nema. A kako nema, gledajte. Na terenu nema, to se ženstveno sastavlja. Ajde sad o faulovima, Milice, malo o faulovima da pričamo, koliko je to zaista grub sport? Ali i sad možda pitam nešto potpuno glavno, nemojte mi se reći, to me svi pitaju, ubiću se ovog svih. Ne, neću. Naravno da pitajmo kao laici i naravno da ću da pitam nešto što me zanima, samo zbog toga što je Sveta rekao, pa nemamo dovoljno informacija. Pa normalno ću pitan jednu devojku kako je došlo do toga, kad niko nikada nije popularizovao ovaj sport, pa logično pitanje je kako si ti devojko došao na teren, i to fudbalski. E pa dobro, to smo čuli. Kako izgleda sam tok pripreme, treninzi, koliko su naporni, ovo jeste sada na tom nivou profesionalnom, upravo to želimo da čujemo, koliko je opterećujuće za te mlade devojke i konačno koliko je sam sport grub, evo ono što se Sveta dotakao, mnogo ljudi misli i kruži ta fama da je to izuzetno grubo i da nije za žene. Pa, ne slažem se sa time da nije za žene i da nije za devojke, ali prilično može da bude grub sport. Može ako je neko lud. Pa kao i svi u sportu. Ako neko nije normalan, bez obzira da je muško ili žensko... Naravno,
Okej, da. Ali ajmo da uđemo u neke sfere koje, ajde, pretpostavljamo da su svi manje više okej. I sad, evo, idete, utakmica teče. Šta kažete? Pa slično, recimo, rukometu može da se desi da bude dosta duela. Znači, to devojkama može da bude grubo. Pročitala mi je pitanje. Upravo sam teo da napravim paralelu, zar nije rukomet grublji? Apsolutno grublji. Apsolutno grublji. Rukomet je grublji. Sport. I to se toleriše. To je svima normalno, da se tamo devojke laktaju, čupaju, guraju, povlače, udaraju, sapliću, gase. I štipaju i ostale stvari, da ne pričamo baš sve tajne, da im radamo. Da, da. Ovde... U futbolu takođe, ali je, čini mi se, više kažnjivo, da. Pa futbal je, ja bih rekao ovako, ženski futbal je, kao futbal pre 30 godina muški. Lepršav, sa puno dobrih poteza, sa puno dobrih... Dakle, reakcija, driblinga, znači kao ono pre, ono pre 30 godina. E, tomu daje čar, vi... To sam ja mislio lepršao. A vi dođete na ženski futbol, pogledate potuce, kaže, Bože, povod, otkad nisam gledao, pa niste gledali, igrate muški futbol, a muški je sad nešto drugo, tu je sad snaga, fizička sprema, broj 1, a ostalo je sve broj 2. Ajmo opet kod Partizana. Pa isto neće ovdje. Zamerit će. Neće! Pa kako da nas zamere? Vi ste Zvezdaš, jel? Ne. Grešite, ali sad nije parola, zaista sam u jednom trenutku iz nekih razloga ostavio sve ovako i okrenuo se samo nacionalnim selekcijama. U ovim godinama imam pravo to da kažem, to jeste istina. Ovde je televizija istina i pričamo istinu. Potpuno sam očišćen od tih navijačkih strasti u ovom trenutku. Možda će se neko da mi zameri, možda će neko reći da on laže, ali evo ne, ja ne lažem i zaista tako mislim. I jednako se trudim da podržavamo, bar u ovoj emisiji, i jedan, i drugi, i treći, i peti, i petnesti klub, kogoliko da je bio. Da je plejada klubova bila iz različitih sportova. Neki su se javili čak telefonom pa sam rekao, ajde dođite. Dođite da pričate o onome što vas muči, dođite da pričate o problemima, dođite da pričamo o svim lepim stranama sporta kojim se bavite. Tako i sad. Zato navijam da taj, lepo ste rekli, Partizan Zvezda, to je večiti duel. Nešto što pobuđuje pažnju. Večiti derbi. I zamislite sad ovako, evo one scene s početka. Nemam ništa protiv ovog kluba Mačva, ali da to bilo s jedne strane devojke... Partizan. Crno-bele, s druge crno-bele, pa... To je čar. Kažete. To je čar. Upravo i mi to mislimo i zato se borimo. Ne zato sad, generalno ja ženski futbol volim i zato i pričam. Znači to bi dalo... ono što treba da da ovaj sport. Mislim da bi to bilo, sad ja ne mogu da ulazim u unutrašnjost jednog kluba, zašto vi dali, zašto, verovatno ne kažu, ma šta će nam to, malo nam naši briga. A evo neka, muški fudbalski klub Zvezda nema neke brige sa nama. Mi smo vrlo skromni, to odlično i znaju, ne tražimo, ne jurimo, ne pritiskamo, mi kažemo ako možete nešto pomogite nam, oni ljudi kažu ne možemo, bit će, mi čekamo, za sada od njih imamo logističku podršku, znači imamo teren, imamo prostorije, imamo sve što treba da imamo i imamo u restoranu se jedan deo igračica se hrani i to je to i mi smo zadovoljni, čekamo neko bolje vreme kada će, ja sam siguran u njihove dobre namere, sigurno sam. Međutim, šta je ženski fudbal kočilo pre ovoga? U jednom trenutku 70-ih godina je bio bila ekspanzija ženskog fudbala u celoj Jugoslaviji, staro se formirali ženski klubovi. I jedan od čelnika tadašnji Fudbalskog saveza Srbije bio kočničar. Jednostavno nije dao da se ženski fudbal razvija. Da je tad išao... Ko je taj bio? Pa to je bio, nažalost, moram da kažem, Miljan Miljanić. Pa ne, reći ti si puno... To je bio Miljan Miljanić. Jeste pokojni Miljan Miljanić. Pokojni Miljanić, koga ja izuzetno poštujem i cijela ga nacija poštuje. Apsolutno je kočio, nije bio uopšte zato da se razvija. Da nije kočio, samo da nije morao da pomaže. Ko zna da bi sad bio naš ženski fudbal. Ali gledam i sad što je interesantno, i sad u Fudbalskom savezu Srbije, nije to baš tako da nas onako svi gledaju i kaže pa ajde vi, nego kao mi smo nešto, neko nužno zlo. Bez obzira što se slivaju pare iz UEFA i FIFA za ženski fudbal. Ali sve to ono mi moramo da trčimo. Evo prosta stvar, nama, kada bi nam bar sudije platili, znači u Superligi se plaćaju sudije, znači su novac, a zašto se nama ne plaća? Pa mi nemamo ništa, mi nemamo sponzora, nemamo pare. Onda sam ja tako od nekih ljudi u Fudbalskom savezu Srbije čuo kao, ma šta ko ste vi, šta ste vi? Ja ne mogu da verujem, iskreno, da ne očekujem ove promjene u Fudbalskom savezu Srbije, ja bih se prvi povukao. Ovo je ovako, zaista ne izdržio. Ali očekujem, zaista se nadam da će u Fudbalskom savezu Srbije posle promjena doći ljudi koji će da malo šire gledaju, malo šire.
Kažu, ovo treba, ovo treba. Pa hajde, pa zar trebajmo mi, nisam ja jedini u Srbiji koji se bori za ženski fudbal. Ima još. Pa zar treba ja i još neki drugi da mi poturamo leđa, zar treba mi da se žrtvujemo, a onda gde ima samo da se preraspodeli, da se neko animira. Pa zar nije lakše iz Fudbalskog saveza Srbije da neko animira, recimo, evo sad gledam Kafo, recimo, neko, ja sad da ne pričam imenima. Pa ajde, vi ste sad sponzori ženske fudbalske lige na nivou Srbije, platite suđenje. To će mnogo znači. Znate, nama treba 30.000 za suđenje. To je za nas velike pare. Ili kad pođemo u Niš, nama treba 40-50.000 da bi došli do Niša i vratili se. A otkud nam? I to nemamo. Pa bar suđenje da nam skinu, kaže, aha, sad nemate za suđenje, hvala, a to sigurno mogu. E, to je moj neki bunt, kažem, zašto tako? Zašto, zbog čega? Nije mi jasno. Vama to nije jasno, nije ni meni, verujte mi. A nekako zamišljam, ako sve vreme da ste pričali, recimo dupli derbi, Crvena zvezda, Partizan derbi, kada se momci spremaju i kada se, nadam se, smirile strasti, pa su navijači ponovo sa decom i onako porodično na tribinama, a pre toga ili čak posle toga, kakve ima veze, ženski, sudar ženskih timova Crvene zvezde i Partizana. E, to bi bilo praznik tog dana. To bi bilo derbi, pre derbija ženski klubovi, zatim idu muški. To bi bilo pravi praznik. I mislim da u stvari, mi bi bili možda vesnik nekih događanja boljih između Zvezde i Partizana. S obzirom da sam ja neopterećen sa nekim navijačkim strastima u smislu da toliko mrzim neke druge. Ja volim sport. Naravno da sam u Zvezdi, ja sam deo Zvezda, ali ja volim sport. I možda bi i ove devojke isto. Možda bi mi bili vesnici tog nekog lepog, neke lepe strane. Ja to mislim čak i šire nego što vi kažete. Sada mislim da bi to bio vesnik jednog preporoda Srbije. Generalno. Pa ne bih baš toliko. Ja bih, zato što pazite, ako to uspemo da uradimo, kad vi kažete uz vašu podršku, mi je maksimalno dajemo. Ovo je ovde kuća. Pa im je vrat otvorila, to znate sami. Jeste, mi smo bili... I ovde da podržavamo. Ali samo da vam kažem, da me pogrešno, ne shvatite, bio sam na puno mesta kod nekih privrednika, ajde, a hajde, neću njihova imena da ponavljam, gde me ljudi zagrle, kaže, bravo, samo napred, evo mi, pa čak su mi obećavali, ja onda, mislim, dobro je, dolje imat ćemo za naredni 2-3 meseca, da ne moram da se budim noću da kažem šta ćemo sutra, i mi imamo 3-4 stana koje moramo plaćati, gazde ne čekaju da se sponsor seti. I onda ja se obradujem i kažem dobro je i onda naravno oni slažu. Znate ko je nešto slično rekao? Glumac Mandić Mande, znači znate ga. Kada je zapitao šta znači biti slobodan umetnik? Kaže nešto, ovako legneš uveče i ujutru ne mogu da odlepim oči od plafona. Upravo to, upravo to. A to priča? Pa kada bi mi znali... Muke žive, kako da sastaviš kaj se... Kada bi mi znali da, evo, kada bi mi znali da će imati... na godišnju, na mesečnu, recimo 200.000 dinara. To je, znači, nepuni 2.000, znači imate 2.000 eura sigurni, leći vam par od prvog peta. Pa znate koliko bi meni kao prvom čovjeku, kojem to mnogo bitno bilo, nego svi idemo od trenutka do trenutka, pa upravo to što kaže naš Manda, i legnete uveče, a čeka vas sutra i utakmica, i suđenje, i putovanje, i hranarina, i stanarina, a vi nemate odakle. A njega će struja, grejanje, škola, knjige... I ja kažem opet da nije ljudi kao što je Đorđe i Dejan. Evo, pohvalili smo ih, hajde da neko... Mislim, zaista možda ovo, da ne shvatite da li... Ovo je jedini način kako ja tim ljudima mogu da vam kažem hvala vam za sve ovo što činite, jer ja ne mogu drugačije. Ide vremenska prognoza. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo, krajem dana i tokom noći povećanje oblačnosti. Duvaće umeren do pojačan jugoistočni veter u košarskom području jak i sa olujnim udarima preko 90 km na sat. Na jugu Banata sa orkanskim udarima preko 110 km na sat. Najniža temperatura od 5 do 10 stepenija, najviša dnevna od 14 stepenija na severozapadu do 24 stepena na jugoistoku Srbije. U Timočkoj i Negotinskoj krajini oblačno, tmurno, hladnije sa slabom kišom. Temperatura oko 10 stepenija. U Beogradu sunčano i toplo. Krajem dana povećanje oblačnosti. Duvaće jak jugoistočni vetar s udarima i do 80 km na sat. Temperatura do 18 stepeni. U četvrtak oblačno i ostatno svežije sa kišom i pljuskovima. U petak pre podne oblačno sa kišom, sredinom dana i posle podne prestanak padavina i razvedravanje, prvo u zapadnim, a potom i u ostalim predelima.
U subotu na severu promenljivo oblačno, suvo sa sunčanim intervalima. U ostalim predelima novo prolazno na oblačenje sa kišom, na planinama sa susnežicom i snegom. U nedelju pretežno sunčano i toplije. Najviše temperature od 12 do 18 stepeni. E dobro, sada slušamo izveštaj iz Laste. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta danas vozi po redu vožnje koji je za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju biće uključeno 538 vozila, a planirano 5934 polaska. Do ovog uključenja, prema pristiglim informacijama o svih naših dispečarskih centara, saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nisu predviđeni bez polasti. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti Pariz, Beč, Cirih, Split, Ljubljana, dolasti iz Liona, Milana, Pariza i Rijeke. Za dodatne informacije o polascima, dolascima autobusa koji cenama karata naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledalcima želimo prijatan dan putnicima i voznom osoblju u sedam put. Toliko za ovo uključenje, srdečan pozdrav iz Infocentra Laste. Mašinac. Dobro, evo gledamo, mi ovde smo se skupili da gledamo ove Alal Vera u Evertonu igra seksi futbalerka, to smo rekli, kurit, dakle, ako hoćete baš da vidite kako to izgleda. I... Ali ajmo sada, vidimo kako to polako sve to evoluira, što kažu, i napreduje, a kod nas ne. Ali kako je nastao ženski futbol? Kako ide taj priča? Pa, vrlo interesantna je priča ženskog futbola. To se malo priča i malo se zna, sve se, uglavnom su priče sve svedene na muški futbol. Pa, prema nekom pisanju, muški futbol je preteča, je čak u 12. veku bio neki sol, to je nešto ličilo na... Neke su žene trčale za nešto što je kao lopta ili tako nešto, ali to su neka pisanja. Međutim, prvi meč zabeležen, ne zvanični, ali prvi meč u istoriji ženskog fudbala je bio u Škotskoj, gde su se sastale udate i neudate. Samo sekund, ja molim režicu, dok slušam ovu pričicu, da pustite malo sve slike, evo možete da pustite... Bez problema, broj 3, eto, dok priča gospodin Sveta Mirković, da nam malo, da vidimo malo to i na devojke na terenu, a vi molim vas sada, sada gledamo znači, ove slike da malo pričate sada. Znači, u 17. veku u Škotskoj je prvi zabeležen meč koji je odigran je između udatih i neudatih. Znači, između udatih dama i devojaka. I šta mislite ko je pobedio? Evo, pitanje za vas. Prvo, sad, naravno, da bi prvo trebalo da kaže, nemojte da mi šapućete. Se zinule da mi šapne, a ja ću sada nešto reći. Ako, tu se sad ne radi samo o fizičkoj spremini i o talentu, nego se radi o talentu, jer na terenu gledaš da prevariš protivnika, da, tako? Da, udate žene su verzirane na tom polju prevare. Mislim, ne te prevare, nego dribling. I tipujem i secujem, kao profajler razmišljam sada, rekao bih udate. Što kažu žargonski, rezor vam je za medalju. Znači, pobedili su udate sa 7-1. One su mudrije, jel? Razbire se, kažu. Ali prvi zvaničan meč je odigran 1895. godine između Severne Engleske i Južne Engleske. Pobedila je Severna Engleska sa 7-1. I zamislite da je tad bilo 10.000 posetilaca. Jel vidite? A sad je kod nas 100, znači 9.900 manje nego 1895. godine. Prvi meč u Srbiji je odigran 2. aprila 1924. zabeležen meč u Nišu. U ženskom fudbalu? Da, u Nišu. 1924. Tako je. Međutim, tadašnji režim Kraljevine Jugoslavije zakonom o zaštiti države, posle zakona zabranio ženski fudbal i tako... Kao skaradan, šta? Pa verovatno. I tako prekinuo moguću ekspanziju ženskog fudbala. Ajde da ne pričamo dalje o tome. Znači, kasnije kreće fudbal posle rata, znači 70-ti doživljava procvat u staroj Jugoslaviji, opet kočenje i da bi došli do cifre od nekih 3000, možda malo više, registrovanih devojaka u Zvezdi trenutno. Imamo oko 150 igračica, možda to gledalci ne znaju. Pa oko 150, zato što imamo... tri selekcije, znači od 7 do 15 godina, znači tri takmičarske selekcije. Imamo B tim Crvene zvezde, to je ženski fudbalski klub Radnički Rudovci. To su devojke koje još nisu za prvi tim, a da ih ne izgubimo negde u nekoj friči.
Ali jedno trenutku, vrlo interesantna priča, svi smo gostovali, zamislite vi da ispred Marakane, ispred Domovinske škole krenu 5 minibusa. Da su svi bili gosti. Znači, 3 selekcije, B tim i prvi tim. Znači, 5 minibusa krene u jednom trenutku na razne pravce, u razne i na razne pravce u Srbiji. Moram da pohvalim ovaj rad, znači sve to ne bi bilo, bez obzira koliko mi se borimo za tu paru i koliko se da nije i zaista jednog stručnog rada Darka Stojanovića i njegovog pomoćnika Ace Petrovića, koji zaista se puno trude oko toga i tu je i golman, ovaj trener golman Babić. Ja bih pomenuo jedno ime, nama vrlo drago, doktora Ranka Todorovića, koji je stalno uz nas, a nikad dinar nije naplatio. To, mislim, znači, taj doktor je deo naše ekipe, mi smo kao jedna velika porodica. I želio bih da pomenu još jedno ime koje je vrlo operativno zadnje vreme, to je Miroslav Mlinar, čovjek koji je operativno član upravnog odbora, ali zaista puno je angažovan i tako. Znači, mi smo skockani smo kao neka porodica i jednostavno mi sedimo kao u kući kad nemate, pa šta ćemo, kako ćemo, pa trči zajmi od ovoga, pa zajmi od onoga, pa samo da se klub ne ugasi. Verujte da tako ne radimo, ovo bi se odavno ugasilo. Pa što ne date pola od tih 150 devojaka Partizanu, pa... Što bi vas pitao? Dajte im pola, pa eto, ajde bre ti Partizanovci bre malo, nek se probude bre u ovom smislu. Stvarno, brate, daj, ako to zaživi, onda ćete... Pa znate kako, kažu da je Coca-Cola izmislila Pepsi Cola da bi imala... Konkurenciju. Bravo. Pa daj da izmislimo taj Partizan. Upravo sve vreme pričam, evo imam predlog, neka gradska vlast pronađe nekog jaku sponzora koji će da pomogne i nama i Partizanu, a mi ćemo poći, ja stojim za tako da ćemo pomoći Partizanu da napreti. Pa neka ta neka firma pomaže po pola nama, pola, ja apsolutno nemam ništa protiv. Ali neka se neko konačno prohodi. E, a onda će ovi iz Partizana da kažu, e, nama treba više, zato što sad mi treba da se osnujemo, pa treba ovo, pa treba ono, a vi već postojite, pa vam treba manje. Znao mi koliko treba za osnivanje. Šalj se, odmah krene, pač. Pa dobro, da, to, ali ne bi to nama smetalo, mi smo u Zvezdi. Pa evo, ova priča koju sam malo prije pričao, koliko su nas oštetili, mislim, nismo ni tužili, ni žalili. A svi nam kažu, pa zašto se niste žalili, pa vi ste strahom. Nama je oduzeta titula pre 3 godine. Mi nismo se žalili, nismo želili da promijenite neke odnose. To je velika bruka, ozbiljno. Na kraju krajeva imate neku sad situaciju gde se naše igračice reprezentacije ne gledaju baš s nekim simpatijama zato što je trener iz protivničkog tabla, iz Spartaka. Mi opet ćutimo. Ajmo sad malo o tim međunarodnim mečevima. Pre svega pitalo Milicu. Sa iskustvom internacionalnog igračice koja je bila i proputovala i zna kako se to događa negde na polju, gde smo mi sada tu? Gde je naš ženski fudbal? U odnosu na ceo svet. Ajmo prvo na regiju, pa ajmo na Evropu, pa ajmo na svet. Tačno tako. Naš klubski fudbal u odnosu na Evropu je... Generalno, kad pričamo o inostranstvu, pričamo o reprezentaciji. Okej, znači naš klubski fudbal je jako daleko. Što se tiče reprezentacije, u poslednjih nekoliko godina smo i mi doživjeli neku ekspanziju i malo se bolje kotiramo. I tako? Znači, da. Postoji neke rang liste? Da, postoji. Da. Mislim da smo mi na nekoj FIFA-noj rang listi negde ispod 35. mesta, recimo. Nisam sigurna u ovom trenutku. Da, varira od rezultata na kraju svake godine. U poslednjih par godina imamo i veću podršku od strane Fudbalskog saveza Srbije. Malo se više i ulaže i na osnovu svega toga smo i napredovali. Koji je to bio poslednji meč koji se dogodio? Poslednji meč, Belgija-Srbija i rezultat je bio 1-1. Svaka čast na tome. Tamo bilo, jel? Da. Pa dobro, kada iz tog ugla gledano reprezentacija, to već više nije klub, ko tu finansira, ko tu snosi troškove? Pa troškove... FSJ ili... FSS. FSS, da. Starija generacija, šta će... FSJ. FSS trenira, mislim da je realno, to su to pare, ima deo para koji stiže iz UEFA i FIFA, baš za ženski fudbal. Realno, svi klubovi imaju primedbe zašto se troše te pare, recimo, na kampove mlađih fudbalera. Mislim da su to pare koje su velike, a umjesto da se da klubovima, pogotovo, evo, mi imamo Superligu, prvu ligu, drugu ligu. Šta mislite raditi druge lige kad mi ne možemo kao veliki klub da...
kako te ono iz druge lige tamo iz nekog mjesta hoće, pa dajte bar njima, dajte nekom. A oni jednostavno, to je nešto što sad možda je to tako treba, ali ja se apsolutno ne slažem s tim da, znači treba ulagati u bazu. Mislim da se i malo više, da je, to je to, u bazu, u klubove, a ne bila... znači ako vi nemate bazu, pa nemate ni reprezentaciju, sigurno ne reprezentaciju. Da, tako. Milice, dok nećete da igrate fudbal? Pa kada ćete da počnete da se bavite, rekli ste se ekonomiju završili, da? Da. Kada pre mjesec dana. Jeste, kakvi su vam planovi? Planovi su da upišem master i verovatno posle toga postdiplomske studije i za sve to vreme bi još par godina igrala fudbal, da. Dame se za godine ne pitaju, ali ja sad pitam kao sportiskinju. 24. Najbolje godine u svakom smislu i svaka čast što ste diplomirali sa 24 godine. Hvala. Svaka čast što ste sve ovo uradili što ste uradili i odličan ste primjer. Pa ne samo devojkama, mislim svim mladima. Samo moram da vam kažem da u našem klubu ima sad nekoliko devojka koje studiraju. Da. Znači da vodimo račun o tome. Ta fama... Ma ne, to ne postoji. Ono kao igra fudbala. Ne. Znači nekoliko devojka koje studiraju. Je tako. Apsolutno. I moram da pomenem PEP fakultet za... preduzetništvo i ekonomiju. Preduzetništvo i ekonomiju, PEP skraćenica, je dao nam je mogućnost da nam stipendira dve studentkinje. Evo, ja ću da zamolim Alfa, to je fakultet za sport i menadžment, za menadžment u sportu, kako god. Evo, tu je gospodin Životić, tu je gospodin Mačanin koji često ovdje su... Ovo je poslovna ekonomija i preduzetništvo. Sve jedno, dakle, ajde da vidimo da li tu nešto može da se nekako napravi jedna saradnja u tom smislu, edukacije, jer ja mislim da devojke i jednostavno igrači bilo kog roda da su... određeno vreme mogu, pa onda više toga to prestaje, pa onda treba da se postaje nekim drugim stvarima. Bilo bi radni u sportu, rastave, ali kako je ženski fudbal u začeću, kod nas još uvek. Mada 24. godine sad ja bih, ja bih, ne, ne, kod nas ima... Skoro 100 godina. Imamo puno mladih devojaka i baš želimo da ih, prosjek je ne 18-19 godina, i baš želimo da ih usmeravamo ka univerzitetu, ka školovanju, ka edukaciji, jednostavno da budu. Poslije fudbal će brzo proći, ja sam njima to pričao, Milica odlično zna. Fudbal će vam brzo proći, vi možete morati da budete ličnosti poštovani u društvu, cenjeni. Svaka vam na čast, što niste sebični. Pa zašto neko bi pomislio da vama to ne ide na vodu, zato što usmeravate ih tamo mjesto da budu na crvenu igru, što ti se tiče fakultet, svako danas može da bude, tako ne, može? Ne, da, apsolutno, to je druga priča. Ne, ja to gledam malo šire, pošto imam i ja ćerku, a iskoristio bih još jednu priliku, pošto rekli ste da ovaj satelit i prenosi, mi imamo neku želju da idemo, da gostujemo u Americi, kod naših ljudi, i generalno tu imamo problem, znate koji? Prevoza. Smeštaja? Pa bih ja zamolio da jednostavno neka naša zajednica koja tamo bitiše, a znam da su jaki, da vole Zvezdu, da vole Srbiju, da nam pomognu u to smislu jednostavno da... Dajte brzo adresu dok imamo vremena. Kontakt koji? Neko ko bi se javio i ko bi mogao da... Evo ja sam kontakt, nikakvi problem. Znači Crvena Zvezda, ženski fudbalski klub Crvena Zvezda, Mirković Sveta. Kako ide taj sajt? ŽFK Crvena Zvezda. To ukucate, odmah sve kontakte imate, je li tako? Da. Bilo ko da se, da bude s druge strane, odnosno za tim mailom, to je... Na vas? Apsolutno. Milice, sve čestitke za sve, za sve postignuto u ovom trenutku. I nadamo se da ćemo, eto, kako su mogli ljudi da gledaju 11.000 ljudi na futsalu, pa nadam se da bude bar upola na svakoj utakmici ŽFK-a nekog, je tako, da. Bilo bi super, i eto malo para, nekako da se namoči. I malo bi bilo dovoljno. Hvala također, sve to. Hvala i vama. Hvala puno, idemo na vesti, eto, čuli ste sve, uglavnom smo pokušali. Probali smo se. Pokušali smo da nešto objasnimo u tom smislu. Vesti.